Što si me zvao da blejmo, ne mi blejmo. Ako sam krenuo, čuti ti. A nisi bio sa mnom. Ja ću da pričam od sada, umjesto tebe od sada ja pričam. Šta ako se okrenu? Pa šta ako se okrenu? Molim te mi reci, pa šta ako se okrenu od tebe? Molim te, ja, brate. Znači, muka mi je, Jax, nisam htjela nigdje da idem, brate. Okej, okay, muka ti je povrati. Gaj sad što radi, pijandura jedna. Čekaj, ti ne možeš da izvaljuješ da to njega tera od sebe. Ti ne možeš da veraš da to... Mene boli uvo. Alo, dobro, okej, okay, boli te uvo. Skapirali smo da ste vas dvoje u šemi dve godine i da ste poznajete... A Jax, nije mi bilo dobro, brate, on me na silu tera da bi okrenuo leđa kao play ono. Šta te na silu tera? Šta? Da uđem unutra. Okej, okay, ušao si unutra, su loše provjela. Da, zato što sam sedala, ja sam očekivala, brate. Budi realna, molim te. Nisam na njegovoj strani.